Aleksandri Subotić ispunila se najveća želja, dobila je stan u Dubaju. Bivšu reality zvezdu iznenadio je suprug Predrag Pecaras Popović i obezbedio je nekretninu u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Sada uživa u luks destinaciji, dok je njena bivša najbolja drugarica Maja Marinković kopira na svakom koraku. Letos je boravila u istom smeštaju na moru u Crnoj Gori, pa se fotografisala na istom bazenu i u istoj pozi i kupaćem kao Subotićeva. Sada je otišla u Emirate i napravila istu frizuru kao bivša drugarica. To su primetili njeni pratioci na društvenim mrežama, pa su je žestoko napali. Da li je moguće da je Maja toliko opterećena Aleksandrom? Pokušala je da joj uzme muža, kopirala je, a sad juri bogate biznismene da joj obezbede nekretninu u Dubaju, gde je Pec Aleksandri kupio stan. Maja je kopirala Anu Korać, a sad Aleksandru. Stvarno smešno, samo su neki od komentara. Podsjetimo, Maja Marinković šokirala je javnost kada je preotela nevenčanog muža svoje drugarici Aleksandre Subotić i sa njim počela javno da objavljuje slike. Aleksandra je tada bila u rastrojstvu, a bivšoj drugarici nije oprostila izdaju ni kada je njen nevenčani suprug završio aferu sa Majom.